Ja ovako nađu se iznenađena, očekujem spot, spota nema, ali zato nam je tu gošća i to atraktivna i to, pa ja ne znam, vidim koji put. Vidim te svaki put kad sklopim oči. Pravo pesmi, dakle, Jovana. Jovana, koji put u muzičkoj planeti? Drugi put. Drugi put, pa prošlo je zaista puno vremena. Jovana, svaki put kad dođe kod nas u emisiju, svaki put ima sve bolje i bolje noge. Pa ovo je stvarno, šta ti radiš tim nogama? Kaži, pa ništa, ništa specijalno, obično dosta radim, krećem se. Dobro, more ovo pocrnelo malo fino ovo, a? Pa nisam bila na odmoru, više sam onako provela radno. Imala sam malu turneju po Crnogorskom primorju dole, bilo je fenomenalno, stvarno je, eto, vratno, to je posle. Da, Jovana je, ne znam, Jay, da li ti to znaš, zaista jedna od retkih mladih pevačica koji muzički kritičari ovako su malo ipak naklonjeni i kažu da zaista zna da peva. Ja zna da peva. Hvala lepo, ima dosta dobrih mojih koleginica ono koje dobro pevaju. Pa dobro, mi to sad zezamo se. Pa znam da se zezate. Jovani je baš legla ova pesma, ono što se kaže, svaki pevač ima po neku pesmu koja otpeva ono baš dobro, najbolje, to mi kažemo legne pesma. I ovo je ova pesma legla, baš je otpeva ono fenomenalno. Svoj fazon, svoj fazon. I trudila se maksimalno da to bude dobro. Da, valjda je to razlog što se ona stvarno dosta izdvojila u odnosu na ove druge. Za razliku recimo od prethodne ploče kada je sve bilo onako više manje ujednačeno pa su se više numera nekako eksponirali u javnosti. Ovde je, boga mi, ova numera bila prva. Jesu, i ona se odvojila. Međutim, ima tu isto dobrih pesama, evo sad se polako odvoji to bez spota, pesma Dala se ti ljubav. I ćemo prilike večeras da je čujemo. Za nju uskoro treba radim isto spot. Da, kada je u pitanju ta videoprodukcija, Jovana puno polaže na to. Jeste, evo sad sam završila drugi spot, ali neću ga još puštiti tek možda od 1. septembra. Ovom radim treći spot, tako ću ta dva nova spota ići oko zajedno. Na što me nervira, ja gledam stalno ovaj kadar kada ova kamera snima. Bane je postavio ove kasete baš tu i koja god dama dođe, ono, kamera uvek zoom na noge, ono, stvari vide se samo kasete. Morat ćemo još jedan sto da nađemo tamo na ovaj, da to se lepo vidi, bre. Ne, sledeći put ćemo sto da premestimo tamo kod tebe. Pa daj, sakri moje noge, ovako su odvratne, nikoliko. E sad, Jovana, još da pitamo. Rekla si mi to apropo tog snimanja spota, da ćeš eventualno napraviti mali presedan, pa ćeš ovako napraviti pauzu. Jer kada je u pitanju bila prošla ploča, nekako su spotovi bukvalno išli jedan za drugim. Jeste, jeste. Sada eto tako praviš malu pauzu, a onda? Jeste, pravim pauzu zato što su ono su dobre pesme i želim svakoj, naravno svakoj pesmi da napravim da bude u stvari dobra i da se ispoštuje maksimalno. Da, želim maksimalno da ispoštujem zato što stvarno dobre pesme i meni se jako sviđaju. Ja mislim da nema potrebe uopšte da žurim stvarno sa spotovima. Biće dosta spotova, tako, uopšte treba žurim i sa trećom pločom. Jedno samo pitanje ovako od mene za kraj. Interesuje me, mnogi mlade pevačice i mladi pevači nekako pravu promociju prave na taj način, to Jay sigurno zna, kada gostuju recimo na turnejama velikih pevača. Kada su recimo gosti koncerta, jer si to radila, jer imaš to u planu? Pa ovako, ja sam bila sa prvom pločom gost televizije Palma, međutim, pa ne znam, još uvek sad ništa u planu, idu ako me nekom mojim koleginicom kolega pozove, možemo se dogovorim što da ne. Štipni Džeja, on ti je najbliž. To što razmišljam kad si kod tog pitanja, to je bilo nekad u ono vreme, razumeš? To je bila prava vizit karta za jednostavno upoznavanje nekih pevača. Ja sam recimo išao kao gost Halidu Muslimoviću, Halidu Pešliću, Miroslavu Iliću. A u to vreme je postojalo dosta pevača koji su stvarno bili velike zvezde u ono vreme koji su mogli da drže solističke koncerte. Danas, hteli mi to, ne hteli, ali to je istina, malo pevača ima, dobro, pevačica ima više, ali pevača malo ima koji mogu danas da drže solistički koncert, recimo po celoj Jugoslaviji. Vrlo, vrlo malo. I tako da nema više toga onog da se povede neki, znaš, početnik onako, znaš, da se čuje za njega. A ja mislim da Jovani ne bi bilo loše da tako ko bude pravio neku solističku turneju, da prođe jednom po celoj Jugoslaviji. Ne da se čuje za nju se već čulo, stvarno ima jedan veliki hit, nego da je i narode vidi i mnogo dobijaš. I da čuje još kako pevam uživo. Ja volim apsolutno da je moja publika uopšte sav narod da čuje kako pevam uživo, jer stvarno volim i mislim da znam, ali ja to želim da se oni uvere sami. Da, a mi ovdje pevamo uživo na plebe. Na plebe. Jeste. Hoćemo li?
hoćemo. Ja ona, hvala puno. Hvala i vama, prijetno.